Ajde, ustajem. Dobro, ličim na čoveka odabraci. Čekaj kamera. Moram do knjigovođe, do banke, pa da se vratim da spakujem. Šta treba da spakujem? Treba da spakujem ili savete knjige, da spakujem Zabelu najavu za 3x3 event, da posle odem na masažu u 1 i posle da pakujem reviju i da vidimo za dalje šta je po planu i programu. Bum, bum, bum. Otišao uzme Ground Zero sa bas. Otišao je to da instalira sa Senićem u kombi, ja sam stigu kući da uzmem trotinet, da odem dalje. Hvala ti, spasila si me, čao. Kupio sam farmerice kod Pazaraca. Opa, mnogo su dobre. Evo ga moj brat najveći, Neša Srce, brat moj. Da nema njega, nijedan ovaj paket ne bi stigao tamo gde treba, da znate, nijedan. Znači, merci, moj brat. Evo me, sad sam stigao kući, završavam džungla spot za brata Jenningsa. To je gotovo, vratio sam se malo pre zgrada, malo sam pokisao, imao sam neki stres, bio sam da zamenim neke pare u menjačnici i izgubio sam 1000 evra u tom procesu menjanja para. Pa sam bio do banke, mislim da mi oni nisu vratili pare, pa smo vraćali kamere tamo, pa smo brojali kasu, pa tuc, pa muc, pa sve ispalo okej. Dođem kući i vidim da mi fali 1000 evra, koje ne znam gde su. Na kraju se ispostavilo da su te pare bile u menjačnici, da mi on nije dao, da je samo nešto bio neki nesporazum, ja sam njemu rekao pogrešnu brojku, on je meni rekao pogrešnu brojku i to je to svakako, to smo rešili, evo me kući, radim dalje, završavam milion obaveza, spremamo se sa neka snimanja, sedećem dalje u BG-u, pakujem opremu za live stream, milion nekih stvari imamo da završimo, pa neka nam je Bog pomoći. Sad me zvao Žida i Senić da dođem, da nešto jedu, pošto su instalirali Ground Zero zvučnike, kako sam razumeo, samo pozadi, ali čekaju da stigne i multimedija, da bi povezali sav woofer i u ponedjeljak treba da stignu zvučnici napred za vrata, neki, nemam pojma, nešto su naručivali. Samo zadnji zvučnici radi. Dobro večer. Šta ste napravili? Napravili smo čororo. Slušaj, brane, oro. Da, čuješ si, brate, muća bolje. Da, ođi, sedi sad. Čisto se čuje, jebote. A yeah!
Ovo je hrana za moju dušu. Dobroveče, isprave i saobraćajne, gospodine. Za koliko ćeš da sipaš, brate? Gorivo je skupo. Zašto da ne sme da se snima? Ja i Johnny braća rođana. Daj mu neki dinar, brate. Pa da idem. Je li jednostavno GoPro? Ma, ono da nosim. Nosimo GoPro, Neka peva ova kuća, nek se kolo zaigra, zapevajte svi od srca, nek je kuća vesela. Idemo u grad. Yeah, boy! Ne mi sve uradi to, jer niko ne zna kao ti. Crnac. Crnac. Afrički. Crnac. Afrikanac. Naš brat Afrikanac. Afrikanac. Yeah, boy! Došao je naš brat, Mark Anderson. Ovo je ovdje njegov klub. On drži ovaj klub ovdje. Ovo je njegovo. Ovo je ovdje njegovo.